braće i sestre, uključite to. Uključite pojačalo. Jedan. Još malo. Jedan, dva. Tri. Dobre. Još jedan put sretna slava i praznik svima, da nam svima pomogne Sveta Petka, da se ugledamo na nju, kao na ove mudre devojke o kojima je danas bila reč na Svetom Evanđelju. Znači, mudre devojke su one duše koje sakupljaju blagodat Duha Svetog dok su na zemlji. I po tome će nas Gospod prepoznati i anđeli Božiji. I to je ono svadbeno ruho što je tražio onaj čovjek koji je spremio svadbu, car careva sina, odnosno Gospod, ako vidi da smo obučeni u blagodat Duha Svetoga, on će nas prepoznati kao svoje. Ako toga ne bude, onda će nam reći, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Nije sada vreme da se punimo novom drogom, informacijama, da po celu noć blejimo u telefone i kompjutere i u Facebooke i ostale buke i da gledamo što ima novo na svim sajtovima. Noć je za spavanje, a mozak može da primi samo mali broj informacija koje može da obradi. Ako ga prepunimo informacijama, mi smo kao pijani. To je kao da se čovjek napije ili da uzima drogu itd. I to postaje danas najgora droga od koje se najteže oslobodite. Pazite da se ne uhvatite sad u tu zamku, jer što kaže, do pre 20 godina niko nije imao mobilni telefon, a sada ne umemo da živimo bez toga, sa okoćalom. Onda damo i deci, da se dete smiri, da mi imamo vremena za naše neke stvari. Damo detetu od druge godine da gleda u taj telefon i ono postane zavisnik od telefona, od interneta. Čuvajmo se, braće i sestre, nije sad vreme za to da se ponovo ubacujemo u nove zamke, nego je vreme da se držimo molitve, baš sad u ova teška vremena. Jedino molitva može da nam pomogne i nama i kao narodu i svima za spasenje, jer jedino molitvom možemo Gospoda da umolimo, a Gospod je jedini koji može da izmeni ova stanja naša u kojima smo već dugi niz godina. Treba da se osvestimo, da shvatimo da nismo mi oslobođeni 45. nego smo porabljeni. Naša vojska je prodata, izdata i ubijena. Mi smo pod okupacijom od 45. godine. Treba da se pokajemo od komunizma, pa će nam svima biti bolje. U Rusi se kaju već 20-30 godina, pa im je Bog dao jednog Putina, pa se Rusija podigla kao zemlja. A mi se ni od čega ne kajemo. Hrvat je bio prvo Hrvat, pa onda komunista. Slovenac je bio prvo Slovenac, pa komunista. A Srbin je bio komunista, veliki komunista. Što kaže, nas je komunizam uništio. Uništio nam odvojenost od tradicija. Tito je rekao Ivanu Meštoviću kada je bio u Americi, Srbi za 50 godina neće znati ni ko su, ni šta su, ni kakva im je istorija. A još neki žale za tim istim Titom. E ovo što sad živimo, to je posledica toga. E treba da se osvijestimo, pametimo, pokajemo i okrenemo crkvi. Ovaj narod je upućen od crkve, još od pre 200 godina i nekako stalno ide u tom pogrešnom pravcu. I ovo su posledice koje danas živimo. Treba da se vratimo crkvi. Nemojte da razmišljate što vladika vozi ova kola i što vozi onaj. Šta vozi tamo neki sportista ili fudbaler ili teniser ili pekar, znači svi voze dobra kola, zašto ne može vladika da vozi dobra kola? Zašto ne može neko da pokloni jednom vladiki dobar auto, jer vladika mora da putuje na 100 mesta i treba da stigne i da stigne u sigurnosti. Nemojte da gledate to, to je satanski marketing. Znači samo da se ne dođe u crkvu. Znači, zašto da idemo u crkvu, kaže, da su sve bivši komunisti. A kad idete na plažu ili u bioskop ili u kafanu,
ne smete vam, ni komunisti, ni, ni satanisti, ni niko. Znači, nemojte da slušate to, dajte da se vratimo našim tradicijama, onako kako su naše bake živale, što kaže, na početku 20. veka Srbija nije znala za blud. To je bila nepoznata stvar. Bila je sramota. Bila je sramota kroz vaspitanje, što je bilo nepoznato. A evo šta sad od nas hoće da naprave, što kaže, da naprave da naše crkve, što kaže, nemaju čega da žive, nego da postanu bludnice. Ako se ne pokajemo, to će sve tako biti. Znači, vreme da se vratimo crkvi onako kako treba. I nije vreme sad da trošimo vreme na gluposti, nego da imamo onu prvu zapovest Božiju stalno na umu. Da volimo Gospoda svim srcem svojim, svojom dušom svojom, svim umom svojim i svom snagom svojim. Jedan Oče naš traje pola minuta. A mi stalno govorimo, nemamo vremena za molitvu. A dan ima 1440 minuta. Setimo se Gospoda, počnemo dan sa Gospodom. Kada počnemo dan sa Gospodom sa molitvom, onda celo nebo sa nama ide u celom tom danu. I štite nas i anđeli i svetitelji. Kada završimo dan, onda se zahvalimo Gospodu. Opet molitvom, jedna ćemo imati miran san. I razrešimo se od svega što je bilo. Oprostimo svima i tražimo oproštaj od svih. I predamo naše muke i brige Gospodu. Ne možemo mi sve da rešimo. I razboljavamo se od tih briga. Ako zaspimo sa tim brigama, onda stradamo. Stradaju naši organi, grče se. I od toga postoji bolest. Znači, tako treba da živimo u ova vremena. I onda ćemo živjeti kao da živimo u paralelnom svetu. Ko ima Gospoda, ko ima... koje ušu u crkvu onako kako treba, onda on živi u radosti, u blagodati. Koje u blagodati, to je stalna radost. Tu nema strahova, tu nema depresija, tu nema anksioznosti. A ko ne živi, znači ko ne zna za Boga, to je samo igračka u rukama Satana. Izbor je naš, braći i sestre, da se potrudimo da i mi budemo mudre devojke, kao ove devojke koje su izabrale to, da služe Gospodu i da sve što rade, rade za Gospoda. Onda i taj posao, i ta kafa, i ova slava, i ovo sve što radimo u ime Gospodnje, doneće nam blagodat Duha Svetoga i radost. Ako radimo za onu zemaljsku trgovinu, trange, frange, ti meni, ja tebi, ništa nemamo od Gospoda. To su lude devojke. Uzalud živimo ovaj život, kad krenemo, nećemo imati šta da pokažemo, i bit ćemo tamo i Gospod će reći, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Zato da se potrudimo, braći i sestre, da se ugledamo našu svetu petku, našu Srpinicu koja toliko očistila dušu, da ceo Balkan sija od njenih molitava i od njenih moštiju. Svi smo dobili, i Carigrad, i Bugarska, i Srbija, i Rumunija sada, i mnogi narodi dolaze iz celoga sveta da se poklone Svetoj Petki, koja je bila jedna od mudrih devojaka. Da se potrudimo, braći i sestre, pa da se radujemo sada i uvek u veku. Pošto ima još braći i sestara koji čekaju da se mi pomolimo, pa da pustimo drugu smenu. Hriste Bože, blagoslovi ostatke jele pića služi svojih i umnoži u ovoj svetoj obitelji, u selu i gradu, našoj svetoj Srbiji, Rusiji i Bosni, Crnoj Gori, Siriji, Palestini, svakoj pravoslavnoj zemlji u celom svetu, jeste svet. Sada i uvek, ove vekova. Nek ste blagoslovani, hvala vašoj ljubavi, da nam dolazite i dalje i da se radujemo zajedno.